Život u inđijskoj mesnoj zajednici Beška funkcioniše u skladu sa odlukama o vanrednom stanju. Kulturne i sportske aktivnosti su zaustavljene u cilju zaštite građana od koronavirusa, a meštani se pridržavaju preventivnih mera koje je raspisala vlada Republike Srbije. Sedimo u kući samo ovako po potrebi, ako moramo da idemo da platimo račune i u prodavnici, to je to. Sve što su rekli, sve radim. Pa u principu ono što mogu, sve poštujem. U kući izolovana sam i tako. Maska, rukavice, trenutno rukavice, ali u radnji koristim. Sve što su naredili. Znači, izlasi posle pet ne sme se, pod ono ovo što može da se ovo da slobodno, da. Držanje kući, ne izlazenje iz kuće, znači to je ono što moram da se predržavam ako mislim o sebi dobro i svoje deci. Savet mesne zajednice Beška svakodnevno je u kontaktu sa štabom za vanredne situacije opštine Inđija i trude se da reše sve probleme Beščana, posebno onih starijih koji u ovom trenutku ne izlaze iz svojih domova. Imamo te starije građane koji treba da odu do Inđije ili da im se izvadi krv ili sve te neke dešavanja, to su sad postali lični problemi. Imate preko 5000 građana ovde, ajde da kažemo te starije, to su sve lični problemi. Neko traži jedno, neko traži drugo i pokušamo na svaki mogući način da to rešimo. Ima nas jako dosta ovde što tiče volontera i kad građani vide svoje komšije da su došli kod njih, popitaju otkud ti. Tako da rasprostranjena je Beška sa volonterima i svako bilazi svoje komšije i pokušavamo da sad rešimo sve te probleme. S obzirom na to da je sezona poljoprivrednih radova u punom jeku, poljoprivredni proizvođači iz Beške imaju posebna odobrenja za izlazak na njivu.